Svoju snagu prepoznaćeš po tome koliko si u stanju da izdržiš samoću. Malo je bilo, ali ipak kad pogledaš, dosta je sve ono što smo i rekli i prećutali. Ne sanjamo svi jednako i to nikome ne smeta. A zašto svima smetamo kada smo drugačije budni? Čemu na svetu narodi ako postoje ljudi? Ako ti jave umro sam, ti znaš, ja to ne umem. Ljubav je jedini vazduh koji sam udisao i osmeh jedini jezik koji na svetu razumem. Tamo gde blista površnost, mudri se na vreme povlače u svoje senke. Zamislite tu nesreću kod neko ne ume da bude ono što zaista jeste i da u tome što jeste bude i svečan i uspravan, nego vam stalno zavidi što ne zna da bude vi. Ali ipak uz mene se može, mada je neobično. Sa mnom je opasno ići, ja se nikada ne umaram. Ako ne razumeš moje ćutanje, nećeš razumeti ni moje reči. Puteva ima 300 da se ode iz detinjstva, a samo se retki sete da ostanu večno dete. Ponekad tako sebe damo za oči jedva upoznate. Ljudi te pažljivo slušaju, ali samo svoj glas čuju. Zato im što manje kaži. Ljudi su tek onda ljudi kad im se ništa ne traži, a mnogo im se nudi. Uopšte nije važno imaš li neuredne džepove, neurednu frizuru i domaće zadatke. Najveća nevolja na svetu je, sine moj, imati neuredan um. Jedino nikada neću umeti da se ne najažim kad se rukuju mlitavo. Ko se mlitavo rukuje, znači da mlitavo misli i da mlitavo vekuje. Preleti beskonačnost i pobedi vreme i maštu, ali nikada ne zaboravi kako se korača po zemlji. I danas, evo, ako dobijem poklon, ne otvaram ga danima. Lepše mi je da zamišljam šta može biti unutra. Uvek je tako sa zatvorenim stvarima. I tek kad oljuštiš omot, prestaje svaka čarolija, jer više nema smisla ni jedna igra pogađanja. Jer sve je u nama kad žmurimo, a strano kad otvorimo oči. I sve je naše dok želimo, a tuđe kad se ostvari. Dalje zaista ne bih imao ništa više da ti javim. Jedino možda to, da si ostala najlepša medalja iz najlepšeg rata u kome su mi srce amputirali. Ne bojim se ja zuba, zubi su mekši od usana. Zubi ujedaju za trenutak, a usne za ceo život. Oprosti, bio sam skitnica samo, pa sam u tvoje oči zaluto. Neko na vratima zvoni, traže me. Šta vredi da otvaram kad nisam tu? Ko zna gde sam ja? Treći put kad se zaljubiš, izbriši obe ranije. Nek treća bude prva, nek peta bude prva, nek 100 bude prva, ako se pošteno diše. Kad ljubav brojiš do 1, onda je ima najviše. Sve se, sine moj, može naučiti iz knjiga, osim 4 stvari. Osim vrline nadanja, veštine verovanja, vizionarstva budućnosti i umetnosti strpljenja. Stvarnost je stvarnija ako joj dodaš nestvarnog. Ljudi se poštuju rečima, a vole ćutanjem. Nemoj da piješ iz moje čaše. Dobit ćeš potrebu da voliš ljude, ceo svet, čovečanstvo. Sve što se osjeća, to uvek treba reći naglas. Nema na svetu 2 iste srede, 2 ista utorka, ista petka. Sve nove ljubavi drugčije vrede. Živi se svaki put iz početka. Nisam osjećao da diram u tuđe, ni kad te prvi put videh i poželeh. Od uvek si bila moja, više nego što sam ja svoj i više nego si i sama svoja. O meni se najlepše brinu oni koji me ostavljaju na miru. Ako mi život krila skrati i sneg u oku počne da veje, znam bar se neću pokajati što sam umeo da se smejem. Bogat sam, imam oči, ruke i pune džepove dobrih reči.
meni u 1 minut može da stane ponekada jedan čitav život. Sve je samo toliko veliko koliko smo mi mali u sebi i sve je toliko malo koliko smo mi u sebi veliki. Dok drugi objašnjavaju život, ti mahni rukom i odživi ga. Koliko ja razumem, najveća poezija je trenutak kad nisi svestan pesme i najveći je život kad nisi svestan da živiš, nego misliš da sanjaš. Isto delo, gledano iz raznih pobuda, može da bude promašaj ili da bude čarolija. Ista daljina, merena raznim potrebama, može da bude tu negde ili da bude čak onamo. Ista svetlost za nekoga je melem, za nekoga opekotina. Ne menjaju se gibanja, vreme i bezgraničnost. Ne menjaju se reči, nego njihovo značenje. Pred silom stojim, pred mudrosti drhtim, na kolena padam samo pred ljubavi. Ja sam sakupljač neobičnih stvari. Nek drugi sakupljaju značke i marke. Ja sakupljam dane, časove i trenutke. Stvarnost je kao odeća. Nije važno šta nosiš, nego kako ti stoji. Ludo moja, zar ne znaš? Divno je nemati plan. Oduvek sam se čudio onima koji razumeju znake u kalendarima, datume, mesece, stoleća ili stanu pred sat i pročitaju večnost. To mora biti suluda i neobična hrabrost, usuditi se komadati i usitnjavati vreme. Najveće je zadovoljstvo kad čovek nešto sam stvori. Velika je sreća čovekova kad od njega kradu kad ima, nego kad on mora da krade od drugih kad nema. Hrabrost je umeti početi, još veća umeti prestati. Ljubav je kao snaga, ako je više trošiš, više ćeš je imati.